Na član 3. amandman je podneo Zvonimir Đokić. Izvolite. Zahvaljujem predsednice. Poštovani gospodine ministre, poštovani narodni poslanici, Predlog zakona o izmenama i dopunama Zakona o posebnim uslovima za realizaciju projekta izgradnje stanova za pripadnike snaga bezbednosti je odavno dostupan javnosti. Na sajtu Narodne skupštine Republike Srbije on se odavno nalazi kao predlog i mogao je svako da ga vidi. Dakle, taj zakon koji se odnosi na projekat izgradnje stanova pripadnika snaga bezbednosti donosi dve veoma značajne novine. Veoma značajne posebno za onaj deo javnosti koji je direktno ili indirektno zainteresovan za taj projekat, to jest za izgradnju i za kupovinu stanova. Dve stvari su izazvale posebno interesovanje, a to je sledeće. Pored dosadašnjih pripadnika snaga bezbednosti, a to su bili pripadnici Ministarstva odbrane, Vojske Srbije, Ministarstva unutrašnjih poslova, Bezbednosno-informativne agencije i Ministarstva pravde, Uprave za izvršenje krivičnih sankcija, ovim predlogom zakona krug onih koji imaju pravo da kupe stan iz ovog projekta proširen je na borce, porodice palih boraca, ratne vojne invalide i mirnodopske vojne invalide. Ovo proširenje je prihvaćeno u javnosti kao veoma dobro i na taj deo gotovo da niko nema nikakvih primedbi. Druga značajna stvar koju je doneo ovaj predlog zakona je prioritet za kupovinu stana na teritoriji grada Beograda. U predlogu zakona, u članu 3. predloga zakona koji se odnosi na član 5, unet je jedan novi, treći stav koji kaže – prioritet za kupovinu stana pod povoljnijim uslovima na teritoriji grada Beograda ima zaposleni pripadnik snaga bezbednosti kome je mesto zaposlenja na teritoriji grada Beograda. Ovaj stav je izazvao veliko interesovanje, posebno kod onih pripadnika snaga bezbednosti koje su penzionisanjem stekli, koji su penziju stekli u organima snaga bezbednosti i jednu nedoumicu, zato što tek u članu 9. ovog predloga zakona stoji sledeće: drugi pripadnici snaga bezbednosti u smislu ovog zakona prioritet za kupovinu stana pod povoljnijim uslovima ostvaruju ukoliko imaju prebivalište na teritoriji grada Beograda na dan stupanja na snagu ovog zakona. Mnogima od njih, a neki su me pozvali lično telefonom, razgovarali smo o ovome, nije bilo potpuno jasno, nisu bili potpuno sigurni da li se prioritet koji je naveden u stavu 3. trećeg člana ovog predloga zakona, a odnosi se na član 5. zakona, dakle, prioritet za kupovinu stana pod povoljnim uslovima na teritoriji grada Beograda ima zaposleni pripadnik snaga bezbednosti kome je mesto zaposlenja na teritoriji grada Beograda. Pitali su me u odnosu na koga je taj prioritet. Nije im bilo jasno da li se prioritet odnosi na nekoga posebno, na primer, prioritet zaposlenih u odnosu na penzionisanje ili nešto drugo. Zbog toga sam ja, da bi razjasnili ovu situaciju, podneo amandman gde sam u amandmanu napisao sledeće i predložio: u članu 3. predloga zakona stav 3. menja se i glasi. Ja sam faktički spojio ovo što stoji u stavu 3. i ono što stoji u članu 9. predloga zakona, pa sam napisao: prioritet za kupovinu stana pod povoljnijim uslovima na teritoriji grada Beograda ima zaposleni pripadnik snaga bezbednosti kome je mesto zaposlenja na teritoriji grada Beograda,
kao i drugi pripadnik snaga bezbednosti u smislu ovog zakona, to je ovaj deo koji dođe u članu 9, dakle, kao i drugi pripadnik snaga bezbednosti u smislu ovog zakona koji ima prebivalište na teritoriji grada Beograda na dan stupanja na snagu ovog zakona. Cilj ovog mog amandmana je bio da se omogući jednak tretman ili bar da se razjasni potpuno jednak tretman svih pripadnika snaga bezbednosti u smislu ovog zakona, bez obzira da li su zaposleni ili penzioneri, čime bi se izbeglo da penzionisani pripadnici snaga bezbednosti sa višegodišnjim, pa i višedecenijskim stažom čekanja na trajno rešenje stambene potrebe budu u podređenom položaju u odnosu na zaposlene pripadnike snaga bezbednosti koji imaju minimalni radni staž i minimalni radni staž čekanja na rešenje stambene potrebe. Sve ovo normalno kako ne bismo došli u situaciju da lice koje je tek zaposleno kao pripadnik snaga bezbednosti sa minimalnim radnim stažom, pa čak i odmah nakon zaposlenja, bude u prednosti, u prioritetu u odnosu na sve koji su u penziju otišli bez trajno rešene stambene potrebe, iako su na to čekali više godina, pa čak i nekoliko decenija. Ne bi bilo u redu da svaki novo zaposleni pripadnik snaga bezbednosti bude u prednosti u odnosu na one koji su čitav radni vek proveli čekajući da reše stambene potrebe. Odgovor na ovaj moj amandman me je, mogu reći, zadovoljio. Od Vlade sam dobio sledeći odgovor. Amandman se ne prihvata, budući da je članom 9 Predloga zakona već propisano da drugi pripadnik snaga bezbednosti u smislu ovog zakona prioritet za kupovinu stana pod povoljnim uslovima ostvaruje ukoliko ima prebivalište na teritoriji grada Beograda na dan stupanja na snagu ovog zakona. Zbog potrebe, evo objašnjenja, zbog potrebe poštovanja metodoloških pravila za izradu zakona i podzakonskih akata, ova odredba je normirana kao prelazna odredba. Znači, to je stavljeno u posebnom članu 9. Ovo je meni, a i ostalim pripadnicima snaga bezbednosti, penzionisanim pre svega, bilo veoma važno zbog eventualnog budućeg zahteva da se izvrši autentično tumačenje koje će možda biti potrebno sutra ako dođe do nekog spora. Sada je i meni potpuno jasno da ne postoji prioritet zaposlenih u odnosu na penzionisane pripadnike snaga bezbednosti, već zaposlenih u odnosu na mesto zaposlenja. Pošto se radi o stanovima na teritoriji grada Beograda, normalno je i u redu je da prioritet imaju oni koji rade u Beogradu. Ako se radi o stanovima koji su u Nišu, prioritet će imati oni koji rade u Nišu, u Kraljevu i tako dalje. Znači, onde gde pripadnik snaga bezbednosti radi, tu treba i da kupuje stan. I to je sasvim u redu. Što se tiče penzionisanih, za njih je bitno da im je mesto prebivališta na dan donošenja ovog zakona u Beogradu, to jest u gradu gde će konkurisati za stanove. Ovo je, na kraju ću reći, veoma bitno i ovakvo objašnjenje, dakle, otklanja sve nedoumice i meni je u suštini bio i to cilj kada sam podneo amandman. Hvala vam na pažnji. Hvala. Na član 5